Ćao, ja sam Jelena, dobrodošli na moj YouTube kanal i još jedan novi video. Kao što vidite po naslovu, danas nastavljamo sa serijalom kolekcije šminke i danas su nam tema tečni puderi, puderi za setovanje, korektori i primeri. Možda je primere trebalo prvo da pomenem, ali nebitno, dakle danas ću vam govoriti o tome, pokazat ću vam sve proizvode iz ovih kategorija koje imam. Znate da ne zadržavam previše toga, tako da i nemam previše proizvoda, ali prosto želim sve da vam pokažem i da vam prenesem te neke brzinske utiske u svemu, čisto da imate taj neki uvid u to što najviše koristim. Mislim da nema smisla da dužim ovaj uvod, već sam snimila video o svim svojim paletama senki, tako da vas link do tog videa čeka u opisu da pogledate ukoliko niste do sada, a mi krećemo odmah sa primerima. Kada je reč o primerima, uglavnom biram one koji su hidratantni, međutim ne smatram da su primeri neophodan korak u šminkanju. Dakle, ne nanosim ih uvek prilikom svakog šminkanja, nego više gledam kada mi je potrebno da mi šminka duže traje ili kada mi je lice isušenije pa čisto da ga dodatno hidriram itd. I primer koji zaista obožavam od prvog korišćenja jeste ovaj Lumsov vodootporni primer koji kaže da čini šminku vodootpornom, dakle možete ga umešati sa recimo puderom i on će postati vodootporan, ali ja ga inače ne koristim u te svrhe, prosto ne vidim zašto bih, ja ga koristim kao redovan primer. Ostalo mi ga je možda ovako trećina, zato što ga zaista mnogo volim i iskreno preporučujem. Što se njega tiče, zaista šminka mi lepše legne na lice, puder mnogo lepše izgleda na licu, dugo traje, zaista, i to sam primetila, i ovaj primer će meni svakako biti u favoritima godine, vidjet ćete eto, krajem decembra i taj video. Ali ovaj, eto, onako je hidratantan, dakle nema nekog matiranja, zaglađivanja pora i slično. Dakle, blago on zagladi kožu, ali nije tu da, na primjer, bluruje lice i slično. Ja nemam naviku da koristim matirajuće primere ili primere koji nešto bluruju pore i slično, prosto zato što nemam masnu kožu, to mi nije potrebno, potrebnija mi je hidratacija. U svakom slučaju, sjajan primer, vrlo povoljan, drogerijski, dakle može se naći u Liliju. Pokušat ću da vam linkujem sve ove proizvode u opisu ovog videa, pa eto, ako vas nešto zanima, otvorite opis i moći ćete da pronađete link do tih proizvoda. Tu su još dva, rekla bih, hidrirajuća primera. Prvi od njih je iz Avona i noviji je, evo kako on izgleda, dakle Avon Magix Hydrating Primer, 30 ml, to je negde standardna veličina i ova ima isto Lumsov 30 ml i moram da kažem da mi se za ovih nekoliko korišćenja ovo jako dopada. Onako je gelaste teksture i imate utisak kao da je blago silikonski, nije onaj klasičan silikonski osjećaj onako da osjetite pod prstima, ali rekla bih da ima silikone u sebi, sad nisam istraživala, ali rekla bih da ima u svom sastavu silikone zato što blago onako zagladi lice. Također nije tu za blurovanje i slično, ali zaista što se tiče njegove glavne funkcije, a to je hidratacija, stvarno super može da posluži. Kažem, ja sam ga koristila svega nekoliko puta, tako da su ovo neki prvi utisci, ali svakako nastavljam da ga koristim i kažem, koristila sam ga i danas i zaista sam zadovoljna. Ja sam ga kupila kad je bio na sniženju za čitavih 300 dinara, a negde recimo da se njegova cena kreće od 300 do 500, 600 recimo. Ne znam koja je redovna, ali znate da u Avonu uglavnom važe te akcijske cene. Tako da ukoliko imate suvu kožu, ukoliko vam puder ne leže lepo na kožu, probajte ovaj primer, stvarno je vrlo povoljan, a sjajno radi. I treći i poslednji primer u mojoj kolekciji je do mene stigao pre možda mesec dana i dalje njega isprobavam, prosto ne mogu da postignem sve da isprobam odjednom. Radi se o Nuxovom primeru, evo kako on izgleda. E sad, ovo je 5 u 1 primer, on je za sve tipove kože i ja bih rekla također da je hidrirajući, da onako ulepšava kožu u smislu da je zagladi, da puder lepše legne. On možda blago zaglađuje pore, on je rekla bih mrvicu više silikonski nego ovaj Avonov, ali moram da kažem da su mi po tome kako se ponašaju na koži ova dva primera za sad dosta slična, ne mogu da primetim neku specijalnu razliku za sada. Što se tiče njegovog mirisa, miriše božanstveno, ima onaj klasični Nuxov miris, tako da i to predivno iskustvo, mislim prosto Nux je jedan luksuz.
Ali eto, kažem, za sad mi deluju slično, a razlika u ceni je evidentna. Recimo, eto, kažem, ovaj je ono 300 do 500 dinara, a ovaj 2-3 hiljade dinara. Sad nisam sigurna za tačnu cenu, kažem, ostavit ću link u opisu pa ćete moći sami da pogledate. Volila bih da mi ispod u opisu, ne u opisu, u komentarima napišete koji je vaš omiljeni primer, da li koristite primere, da li vidite svrhu korištenja primera i slično. To su, kažem, bili primeri, a mi sada prelazimo odmah i na pudere. Pudera ima šest, odnosno 5 pudera i jedna CC krema. Najpre ću vam pokazati tu CC kremu, to je ova Farmasijeva. Uvrstila sam je ovde prosto zato što tu i pripada. Ovo je 9 u 1, ima u sebi minerale, ulje makadamije, vitamin C, B3, ekstrakt ovsa, arganovo ulje, protein svile, zaštitni faktor 25 i kolagen. 50 ml ima, tako da je onako dosta velik proizvod i može se naći po dosta povoljnim cenama s vremena na vreme, dakle u Farmasijevom katalogu. Čini mi se da sam ja platila 700-800 dinara, slagaću vas sad, ali otprilike tako nešto. Ovo je nijansa light i ona meni dosta dobro odgovara, ja sam baš svetla i vidjet ćete i po nijansama ovih pudera da su tu uvek neke svetlije nijanse i ova mi je stvarno dosta dobra, pa eto ako tražite nešto za svakodnevno korišćenje što ima i dodatni SPF u sebi i neke super sastojke, onda pogledajte ovu CC kremu. Ja je iskreno dugo nisam koristila, bukvalno mesecima, iz razloga što kada nosim masku ne šminkam se na svakodnevnom nivou naravno, a kada se šminkam, šminkam se ovako i onda je to uvek jača šminka i uvek neki jači puder. E sad, što se tiče klasičnih pudera, pokazat ću vam jedan koji iskreno nisam još uvek ni isprobala, imam ga isto mesecima, međutim ovo mi je previše tamna nijansa, tako da sve čekam neku priliku kada neću nigde ići, a imaću vremena da testiram neku šminku zato što moram da ga pomešam sa nečim pa opet ne znam kako će to izgledati i tako dalje. Uglavnom, to je Vichy Derma Blend Fluid. Evo kako on izgleda. Dakle, ovo je nijansa 35 cent. To je možda najtamnija ili je pretposlednja u tom nizu. Dakle, dosta tamna. Nisam ga još ni otvorila, prosto da mu ne prolazi rok. Tako da nemam ideju kakav je. Znam da ga devojke dosta hvale i svakako ako ste ga probale do sada, pišite mi ispod, zanima me. Ali kažem, pošto mi je tamna nijansa, sve nekako izbegavam da ga isprobam jer se bojim da mi šminka ni na što neće ličiti kad se time našminkam i onda ću morati da izađem iz kuće i šta sam onda uradila. E sad idemo na pudere koje najviše na svetu volim. Dakle, ovo su moja dva omiljena pudera. Jedan i drugi su drogerijskog ranga, jedan je L'Oreal, drugi Bourjois. Dakle, imamo tu L'Oreal True Match, ovo je nijansa 1.5.N, dakle neutralna i svetlija nijansa. Mislim da ima i svetlije od ovoga, ali ova mi je otprilike gotovo identična kao boja mog tena. Ovo je nešto zaista dosta približno. Volim ovaj puder. Ima negde satensku završnicu, recimo, dakle nije mat, nije ni previše sjajan, ali jeste od tih, da kažem, uslovno rečeno hidratantnijih pudera. 30 ml kao i gotovo svi puderi, dakle standardna količina. Koristila sam ranije i nijansu 2N, međutim malkice mi je tamnije, ova mi bolje odgovara. Srednje prekrivanje, lepo izgleda na licu, može da pokrije fino nepravilnosti, a nije ni malo težak. Ima zaštitni faktor 17, čini mi se, eto ako vam je to bitna informacija i ima sitne čestice kao zlatne, kao neke šljokice u sebi. Međutim, moram da naglasim da se to na licu ne primeti, dakle jedino kad stanete baš na direktno sunce i kad se približite onda možete da vidite te čestice, inače izgleda onako dosta prirodno. Sa jednim tankim slojem, to je dakle slaba srednja pokrivna moć, ali može biti i onako jača srednja pokrivna moć ukoliko nanesete dodatni sloj i zaista ja ovaj puder volim da koristim i na svakodnevnom nivou, a i za neke specijalne prilike kad mi je potrebna jača šminka. Evo, na primjer, danas ga imam na licu i bio mi je sasvim dovoljan, pokrio mi je sve ono što je trebalo da pokrije, dakle, a opet nije mi težak. Omiljeni dnevni puder svih vremena. E sad, ova dva su mi tu negde. Ne mogu da se odlučim koji više volim, ali evo za dnevne varijante više volim Bourjois Healthy Mix. Ovo je nijansa 51. Nijansu 51 možete naći u jasminu i u liliju, međutim u DM-u nema ove nijanse, eto čisto da znate. Koristila sam i nijansu 52, međutim dosta mi je tamnija. Mislim, nije dosta, ali opet vidi se razlika i onda prosto
gledam da ulovim ovu nijansu 51 kad je na sniženju. Ovo je, da kažem, negde najzdravija verzija pudera koju ćete naći. Stvarno je vrlo onako sjajan, prirodan, svež, hidratantan. Ima u sebi i neke vitamine. Ono što moram da kažem jeste da ovo nije najdugotrajniji puder na svetu. Ovde kaže da kao traje do 16 sati. Ja se ne bih složila sa tim, pogotovo ako ga ne setujete, zato što on ima onako malu tu lepljivost, dakle, dok se u potpunosti ne osuši i onda čak može malo da se skine, da se pomera po licu i slično ako ga ne setujete, ali meni to ne smeta jer je ovo zaista jedan onako prirodan, lep dnevni puder. U svakom slučaju ovo je nešto što ću, mislim, kupovati do kraja života i mislim da su mi prošle godine, možda ću vas slagati, ali mislim da su mi prošle godine u favoritima godine bili i jedan i drugi. I imamo još dva pudera. Ovo su puderi koje mešam, nijedan ni drugi ne nosim samostalno. Prvi je Catrice HD Liquid Coverage koji matira i koji je u nijansi 002 porcelan bež. Ovo je jako svetla nijansa, toliko svetla da je čak i za mene mrvicu možda presvetla. Mogu da ga koristim samostalno, međutim malo izgledam kao duh. Također previše je mat za moj ukus. Ovo je onaj, dakle, njihov puder sa pipetom koji devojke ili obožavaju ili ne podnose. Meni je ok, ali ne samostalno, nego u kombinaciji sa drugim. A taj drugi sa kojim ga najčešće koristim jeste Lumsov True Skin. On je u nijansi 02 biskvit i ovaj puder sam ja volela i dok je imao onu staru ambalažu i ono drugačije pakovanje. Međutim, moram da kažem da kada su menjali pakovanje, mislim da su promijenili malo i nijanse, zato što je meni sad ova nijansa previše tamna. Ovo je sad meni toliko tamno, ovo je kao najsvetlija nijansa, tako da ovaj puder više ne mogu da koristim samostalno, a kombinacija ova dva je savršena ukoliko želim jaku šminku, ukoliko želim da ta šminka traje satima, da se bukvalno ne pomeri i ukoliko želim jako prekrivanje, zato što oba ova pudera imaju jače prekrivanje, ovaj mi je svetao, ovaj mi je taman, ovaj je gušći, ovaj je onako dosta tečan, tako da mi je ova kombinacija zaista fenomenalna. To zaista vrlo retko nosim jer nosim nekad kad snimam videe, recimo kad mi treba jača šminka ili kad idem negde pa mi treba jača šminka, ono tipa svadba, krštenje, lupam sad, ili izlazak, tako nešto. Ali prosto u posljednje vreme stvarno slabo izlazim, retko ko sad izlazi svakako kad je ovo doba korone, tako da stvarno dugo ovo nisam koristila, ali jedno vrijeme sam bukvalno svaki put kada sam snimala nosila ovu kombinaciju na licu i stvarno sam bila jako zadovoljna. Jedan i drugi puder, pogotovo True Skin, su baš dugotrajni i kažem jako pokrivanje imaju. To su bili puderi, prelazimo na korektore. Imam 4 tečna i jedan kremasti korektor. Kremasti korektor je Max Factorov Pan Stick. Ovdje ima 9 grama i moja nijansa je 12 True Beige. Ovo je dakle proizvod u stiku koji nanesete. On je meni idealan za prekrivanje. Ukoliko imam na licu nešto što puder nije uspeo da prekrije, a treba mi neko jače prekrivanje, koristit ću njega. Dakle, njega ne koristim kao klasičan korektor ispod očiju i slično, pošto mi je nekako malo suv za to, a i previše jak. Tako da njega koristim kada mi je potrebno dodatno prekrivanje. Jedan onako klasik, piše da je za normalnu i suvu kožu i da je to bogati kremasti puder. Oni ga ovdje nazivaju puderom, međutim ja zaista smatram da ovo ne treba nanositi na cijelo lice, mislim da je pretežak za to, ali kažem, za to neko dodatno pokrivanje fenomenalan i trajeće mi večno, pošto mi zaista nije velika količina potrebna, a ima ga dosta u pakovanju. E sad, moj omiljeni korektor, ako me pratite već neko vrijeme, sigurno znate koji je to. Aura Touch Up Pro, ovo je nijansa 033 Naturel. Koristila sam i 022, čini mi se da je ta vanila ili tako nešto. Isto mi je bila dosta dobra, ali je mrvicu svetlija. Ova mi je baš onako kako treba. Za moj ten, 5,5 ml, jako prekrivanje, nije mi suv, predivan. Zaista, ovo je moj omiljeni korektor svih vremena. Čini mi se da je on prošle godine bio u favoritima godine. Potrošila sam, mislim, 2 do sada, ovo mi je, čini mi se, 3. I svakako planiram da nastavim da ga kupujem zato što ga obožavam. Sad imam dva Maybelline korektora.
Tu je Maybelline Fit Me koji izgleda ovako. Ovo je nijansa 05. On je dosta svetao. Ovo mislim da je najsvetlija nijansa. I ovo je takozvana hidratantna verzija korektora. Odnosno on je onako laganiji, malkice tečniji i stvarno dosta prirodno izgleda na licu. Njega koristim pre svega za posvetljivanje i za predeo ispod očiju. Njega, na primjer, ne koristim za pokrivanje nepravilnosti. M je dosta svetla nijansa, M ne pokriva toliko kao, na primjer, ovaj Aurin ili Max Factor of Fun Stick. Ali u svakom slučaju smatram da je ovo jedan super korektor. Može da se koristi i za svaki dan, može da se koristi i za neke specijalne prilike, ali mislim da je više za svaki dan. Eto, on je negde prirodniji. Najnoviji korektor u mojoj kolekciji je takođe od Maybellina i to je ovaj Instant Anti-Age Eraser. Ovo je nijansa 06 Neutralizer i ono što mi je zanimljivo je što vidite koliko vam je proizvoda ostalo, dakle u pakovanju odmah možete da vidite pošto kako ga okrećete i proizvod izlazi, ovaj deo se spušta i dakle vidite koliko ste potrošili, to mi je baš zanimljivo. Uglavnom on ima gore ovaj sunđerčić koji mnogima smeta i mnogi ga skidaju, međutim meni je to sasvim ok za moju upotrebu, pogotovo zato što smatram da je ovo takođe korektor koji se nanosi ispod očiju, na čelo, nos i te delove koje želite da highlightujete. Mislim da je sunđerak sasvim ok, naravno ako ste profesionalni šminker i koristite ovo nećete na svakom koristiti ovaj isti sunđer. Srednje prekrivanje takođe nije težak, lepo izgleda na koži, međutim još uvek ga testiram, tako da ovo nisu baš konačni utisci, moram još malo da ga koristim, ali ono što vidim jeste da se dosta brzo troši, makar mi se tako čini, ili je to možda do toga što vidim koliko sam do sada potrošila. I tu je još jedan korektor, ovo je od Revolutiona Super Size Conceal and Define. Mnogi devojke vole ovaj korektor, međutim meni nije omiljeni. Moram da priznam da mislim da je to zato što nisam ubola baš nijansu. Ovo je C2 i dosta je svetla. Možda da sam uzela mrvicu tamniju, možda bi mi bio bolji, jer prosto znate kad hoćete da testirate neki proizvod i hoćete da vam se on svidi, a prosto nijansa nije baš odgovarajuća i svaki put kada ga koristite nije to to. On je onako malčice suvlji, rekla bih. Fino pokriva, to je isto neko srednje prekrivanje, ali rekla bih da pokriva bolje od ovih Maybellinovih. U svakom slučaju nije bolje od Aurinog, Aurin je meni najbolji koji sam ikad koristila. U svakom slučaju ja sam uzela ovu veliku varijantu, ovdje ima 13 grama, dakle ovo je ogromno. I ja ovo imam već duže vreme, možda bi već bilo vreme i da ga se rešavam, ali sve ga čuvam još malo. Kao da ga još malo iskoristim. Imaju oni i manju varijantu, da li tu ima 4 grama ili tako nešto, ali se ova više isplati kada je kupite, pa sam ja odmah uzela veću, ali kažem, nijansa mi nije idealna, pa prosto ne znam ni šta bih rekla. Nije mi omiljeni, ali nije sad da kažem ni nešto preterano loš. Za kraj, ostali su nam pudri za setovanje. Imam svega 2 pudra za setovanje, pošto zaista nema potrebe da imam više od toga. Nekad i ne setujem cijelo lice, ono što uvek setujem jeste deo ispod očiju, deo oko nosa i ovaj deo oko brade, pošto ja imam podignutu bradu, pa ako ne setujem taj deo, tu mi se pomera skroz puder zbog te linije koju imam. Međutim, kažem, cijelo lice ne setujem uvek, danas, na primjer, jesam, pošto imam ovu jaču šminku, pa čisto, eto, kako bi mi i bronzer se lepše nanosio i tako dalje, stavila sam puder za setovanje. Znate da je moj omiljeni zauvek Catrice 5-in-1 Setting Puder. Kaže da matira, da je vodootporan, da je otporan na znoj, da fiksira i da ima SPF 10. Dakle, on ovako izgleda i ovo je beli, klasični, transparentni puder. Jedan sam ceo potrošila, što je za mene jako čudno, pogotovo za tako neko, da kažem, kraće vreme. I dokupila novi, uzela sam ga u Liliju. Oko 600 dinara košta, a samim tim što sam ja, koja nema masnu kožu, potrošila čitav puder za setovanje, znate koliko mi se dopada, stvarno. On matira, ali to nije ono matiranje od koje ćete izgledati suvi, dakle ako nemate masnu kožu. Ja kažem nemam, ne masnim se nešto previše, meni puder ovog tipa treba da mi fiksira, setuje šminku i ovaj to fenomenalno radi, a ne izgleda mi suvo na licu, mala je količina dovoljna, lepo zagladi, fenomenalno. Jedan koji mu je dosta sličan, ali malo više matira,
jeste ovaj Essensov All About Matte Fixing Compact Puder. Ovo je isto, dakle, ta transparentna varijanta, isto je beli puder u pitanju, evo kako izgleda. I ovo znam da dosta devojaka hvali i voli, meni je okej, ali prosto mnogo ga ređe koristim zato što ovaj obožavam i ja to dokupila sam ga i prosto njega uvek trošim. On mi je pri ruci, ima i ovo super ogledalo koje uvek koristim kad se šminkam, tako da bukvalno mi pored ovog ne treba ništa više. Eto, to su bili svi proizvodi o kojima sam željela da vam govorim u današnjem videu. Pišite mi ispod da li ste probale, da li koristite, kako se vama čine. I eto, što sam vas pitala ono za primere, napišite mi da li ih koristite, da li smatrate da ih treba koristiti i tako dalje. Hvala vam na gledanju, nadam se da ste uživali u ovom videu. Pišite mi također, to sam zaboravila da vam kažem, šta želite sljedeće da vam snimim, da li da to budu rumenila, bronzer i highlighteri, ili da budu proizvodi za usne, ili da budu lineri, maskare, šta želite, eto, sljedeće. Hvala vam još jednom na gledanju, a mi se vidimo vrlo brzo u novom videu. Ćao!